Anche che non si raggia la sua giornata, non si raggia la sua giornata. Ma non prendiamo il Al tvoj prijatelj da depo se si... A da, prijatelj, će popije poslije si ljubio mine, moja će si ljubio to. Neće pobegao na toj. Ne može da bega na toj. Neće pobegao na toj. Neće pobegao na toj. Ja, mi se onda naš, evo, a iz druge ga, i tu ga nas ne dobiti. I čake ramke par mande, kod to ovo i njom. Si le pravo bre prija. Šaj te pio opet raka? Sad se potravite. Mate na šelke. Ode, mate na šelke. Kada Roma, iri, revaš. Mate na šelke. Ovo je zbog kamera, ne drugo. Hiljadine. To je gramo mu cijena leda. Da dođemo do godine na krštenje. Ja sam spremna. Samo zovite, ja stižem. Daj Bože. Daj Bože. Tako treba. Tako neka Bog pomogne. Znaš kako znači? Tako. E tako. Promenite samo rakije i te tako. Ovo. Sad? Ajde malo. A to ne treba da je prijatelju, ne li kao? Čutim. Čutim, malo je prijatelju. Ma izvake biti proti podrobos. Ono me čutim od toga. E on ima ovdje. Da. Da, pun guzeno, da. Ti malo veće pače, ako može. Daj mi jako. Hvala bi ti napali. Tu li misli ne pošto me pobari rovninjom, pa treba povišite, ha? Da, da, da. Znači, mi ne zavili. Prijatelju. Dobro, dobro, kada... Svoja kada... Kada men tu treba ti farva rame. Rodinjane prijake. Lepo je kad se znaje kad rodinjane prijake, tu samo rodinjane prijake. Mnogo milo kad se znaje kad dovolju kuću. Ali kad čerke ide... Ali kad čerke ide, ja znam da je... Ajde, tu mamu, ajde. Bravo! Ali mene bi ne umtren barma. Ali da ne znam ko barma, uraži boha. Ma bitno, on ti normal buta, Omar, ono ne problemi. Nije super, super. Čemo ga nagrada da mi djela dola. Čaj. Pa daleke je put malo da se dođe češće. Nije si ne to ništa daleko. To je mnogo blizu. To je blizu. Ja sam znala da dolazim po 5 puta iz Slovenije. Napravo je. Kaže sada ono uče, ona će... Ti si u Evropu. Pa nije problem, samo kažeš da odem kući i dođi, majko, nema problem, majka dolazi. Nije problem. Neka nije sečno prijateljstvo. E, nek vam Bog pomogne do godine na krštenje. Daj Bog. To je to. To je to. To je to. To je to. Možemo. A kanaša je od Everota ovog te... Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, čekaj, drugi god. Ajde, ajde. Dođi, dođi, poslani kafana. Mora da piješ. We'll be right back.
Ajde već čivao kadu iza da je len lajka. Čivao kadu iza. Čivao kadu iza. Koliko si? Isi li tu više? Dobar govori si tu da. Napravim ljubo socijalno. Ništa. Dobar govori si tu da. Pa kaže, ti nemo socijalno onda. Kada kada se... Ajde se žegrao socijalno. 200. Ne, ne. Ajde se žegrao. Ne može. Dobar, 200. Ne može. Staviš kitku, pogledaj to oba dvoje ovamo.
Thank you.
brate, kako?